Kad odeš kući, mamu i tatu ćutkavaš. Ma mamu i tatu ućutkavaj, ne mene ućutkavaš. Zašto se nisam složio sa Slobom? Zabole me kurac da se ja slažem s nekim koji imam drugačije mišljenje. Ja nisam rekao da je Jelena dobar čovek. Ti si video da je ona stvarno... Ma nije ona i sad, to je žena koja je kadar najvažniji na svetu. Koja u stanju da ugrozi svoje zdravlje. Ona kad je pala u nesvest je džuckala celo večer. Ja sam samo rekao da ja mislim da ne folira žena ni sad. To je ona. A ne možeš da tvrdiš, Miko. A ne možeš da tvrdiš. Mogu, zato što sam luda žena. Ja nisam rekao ništa lepo. Ne može da skače pet ljudi na mene što ja imam drugačije mišljenje. A niko ne želi zlo. Da mene neko ćutkava. Ja sam to sve pisao cijelo vrijeme. A ti je zapad do mene. Šta je, imam pravo da kažem svoje mišljenje, da me niko ne ućutkava, bre, jebote. Šta je? Ako se ne slažem, sve što ne znam. Kako? Zek što? Ja sam bila tu, meni je to izgledo. A što novina? Nebitno, ja kažem, ni ovo nije foliranje, to je ona. Ovo je ona, pa dobro. Ona može sad da padne, to luda žena. Ja nisam rekao da je dobar čovjek, da ovo donu... Ja ti kažem što, brate. Različi to mišljenje. Šta me boli kurac više? Ne smijem da kažem šta mislim. Ja ti kažem kako jeste, vjerujem. Sam rekao da je dobar čovjek, ništa. Ona ništa ne folira, to je ona. Šta napušaš nju kurca u lužu? Zašto ona meni ućutkava? Pa brate, rekite ćuti, rekite joj ćuti. Ja mislim da ona napušaš kurca u nju, brate. Dosta sam ja zbog tebe nju poštujem. Pa brate, ono... Što ona mene ne poštuje? Sam ja tebe napušao kurca, brate. Sam ja tebe napušao. Pa nisam, ali nemoj nju, brate. Pa rekla ti je ćuti, pa aj popuši meni kurca. Ne, ona je rekla, ako ćuti, ti šta braniš Jelenu? Ko brani Jelenu? Pa ti rekla išta uvredljivo. Ne, meni neću da mi ni Zorani sam rekao da mi popuši kurac, šta ima ko da mu ćutkava? Tebe rekla ti je ćuti, brate. Da. Koji je ona meni kurac? A što ti je gospod? Eto, pošto tebe nju neću još da poštujem zato što on štepu, neću. Šta ja imam da ona meni ućutka? Koji je ona meni kurac u životu da mu ućutka? Što ja iznosim svoje mišljenje u realitiju. Ne, brate, vi ste pogrešno to shvatili to što sam ja htio da kažem. Ne, ja sam rekao da žena ne folira ni sada. Ja nisam, ja sam rekao tebra da folira zbog tih ispitivanja i tih gluposti. Da su prenaduvali. Da su preduvali, da, to sam rekao. To sam rekao. Pa čim može da urla za ovim stoloma da mi govori na ulazu? Može, je to ona! A boli me kurac, meni je to foliranje, bro. To je, meni nije. Malo prekažeš jednu stvar, a ovdje mi urla. To je foliranje. To je, meni jeste foliranje. Meni jeste foliranje. Dobro, ja imam pravo da kažu da meni nije. Dobro, ti imaš svoje pravo. Ona može da padne sam nesreć, jer njoj važniji kadar i reality. Ona kad je pala to, tad je džuskala celo veče, iako je bila bolesna. Zato što hoće kadar, hoće kameru. Bito da ja foliram, znaš, to je najbitnije. Ono kad je bilo stanje. Da se ona izdire na mene, ću ti tamo što ti imaš, kao si ti doktor, to nešto drsko. Ona na mene, to kućik mami i tati tako da priča, neće meni pričati, nek je 100 puta tvoja devojka. Znaš koliko me zabole kura. Ti prenagljeno malo reaguješ uvek, znaš. Naravno da reagujem. Ja njoj ružnu reč nikad nisam rekao, nisam tebi rekao ružnu reč, nima i ona da ispoštuje moje mišljenje. Ako ja poštujem vas i vaše mišljenje, ona je posljednja koja treba mene ovdje da ćutkuje. Kao i ova Zorana isto da meni govori ćuti. I ovaj koji me zna iz prvog sveta da mu ćutkava. Ne, to su ljudi koji posljednji treba da meni govori da ćuti. Ne pričamo njima, pričamo Jeleni. Imam različito mišljenje od tvog dečka, možeš misliti. Šta te treba ti mi kao, alo, čuti ovo ono. Nemojte od te glasovi, te iz Orana, isto facušno, preko, čuti vrteo mi tebe ovo ono. To kod kuće kad odu. A ti ložiš, brate, mnogo. Ne, ne ložim se. Šta je treba da radim u ovo pola kuće? Neću neko ko je fair, nekako me sam ja fair, da briše kurac o mene. A koliko ja to puta doživim? Pa ja neću da briše kurac o mene, tvoje devojke, jer sam ja fair prema vama. Pa ja ne, naravno ću da napušavam, dosta mi svega. Pušaj, brate, bravo. Naravno. Ja tvoj devojko nikad ne bih pušao kurca, eto, pošto ja prema tebi. Ne, boli me kurac, eto. Dero si se na mene i ti. Ja se te zvao, bolim, to se dero. Dero si se na mene. Kako sam se dero? Dero si se. Ćuti kao da kažeš iza. Miki, Miki, pusti je da je zajebava.